Udruženje poslovnih žena Srbije realizovalo je projekat Žene napreduju u izgradnji kapaciteta na lokalnom nivou za rodno balansirane ekonomske tokove sa ciljem da se poveća učešće žena preduzetnica u kreiranju lokalne ekonomske politike u manje razvijenim područjima u Srbiji kroz promociju pitanja vezanih za preduzetništvo i samozapošljavanje. Projekat Žene napreduju organizovan je u 6 gradova radi edukacije i sticanja veština. Kroz projekat vršit će se analiza kapaciteta lokalnih udruženja, kako njihovih kapaciteta, tako i tehničkih mogućnosti informacione platforme koja treba da im bude zajednička, da bi što bolje komunicirale međusobno i što bolje razmenjivale iskustve, a kasnije i radile zajednički na uticaju na ekonomsku politiku i u lokalu, ali i u Srbiji. Prva radionica je održana u Čačku na temu javnog zagovaranja i primene informacionih tehnologija. Javno zastupanje ili javno zagovaranje, kako je uvrežen i prihvaćen termin u srpskom jeziku, predstavlja zapravo skup aktivnosti koje je neophodno da određeni broj organizacija preduzme kako bi uticale na donosioce odluka, tačnije oni kod koje je formalna moć na lokalnom, regionalnom ili nacionalnom nivou, u donošenju određenih politika, odluka, procedura i tako dalje. Utisak je da ova zaista radionica jako korisna. Ja sam inače prvi put danas prisustvovala ovakvoj jednoj radionici. Mislim da ću nastaviti, ne mislim, nego sigurna sam da ću nastaviti da posećujem, jer su vrlo edukativnog sadržaja i vrlo su, da kažem, poučne, što će mi vrlo koristiti u mom daljem poslu. Danas prvi put prisustvujemo ovakvom sastanku, kao i ostale naše preduzetnice u udruženju. Svakoj će biti od koristi ono što smo danas čuli. Nadamo se da ćete opet dolaziti kod nas, da nam opet dajete korisne savete i pomoć kako da u svom privatnom preduzeću rešimo neki problem, tako i u udruženju preduzetnica žena Nadežde Petrović u Čačku. Mogu da kažem da je ova radionica jedna od uspešnih radionica u smislu povezivanja i osnaživanja onoga šta mi želimo da prezentujemo i da predstavimo ovim udruženjem uopšte i udruženjem na nivou iz Srbije, ne samo na nivou Čačka. Ono što je bitno, to je da žene polako počinju da shvataju svoju ulogu, pre svega u društvu. Da ono što one rade treba da postane vidljivo, jer smatramo da makoliko se one zalažu, makoliko daju veliki doprinos radu i privrednom razvoju jednog društva, privrednog razvoja jednog grada, ono što čine za svoju porodicu i za razvoj, znači jedne zajednice u celini, se ne vidi dovoljno, jer uvek se jave neke druge grupe, moram da kažem opet neke grupe gdje su na čelu uglavnom muškarci, koje pokupe sve one pobede i lovorike, a da žene uvek ostanu negdje u pozadini i da se to ne vidi, ne čuju u dovoljnoj meri u kojoj one zaista to zaslužuju. Udruženje poslovnih žena Srbije realizaciju projekta Žene napreduju nakon Čačka nastavilo je i u Nišu. Ovaj projekat ima za cilj da unapredimo i da podržimo žensko preduzetništvo širom Srbije u našim udruženjima i što se tiče kapaciteta i što se tiče uopšte kreiranja ekonomske politike na lokalu. Tako da nam je posebno drago za ovaj region i za ovaj grad i za sva okolna mesta oko Niša, gde je baš potrebno da se i poslovanje i preduzetništvo, a naravno očito žensko preduzetništvo za ekonomski razvoj ovog regiona da se podrži. Ovaj projekat Žene napreduju nas je jako obradovao kada smo saznali da ćemo biti partneri na projektu. Bitno je da osnažimo naše članice, trenutno ih imamo negde oko 100 i da jednostavno one budu svesne šta mogu i na koji način da utiču na lokalu, da kreiraju ekonomsku politiku na lokalu, da jednostavno menjaju poslovanje i klimu poslovanja u mestu i u regionu gde žive, a naravno i celoj Srbiji. Danas sam zaista prisustvovala jednoj divnoj radionici gde su se Beograđanke naše potrudile da nam plastično, veoma lepo tu materiju koja je nama možda i bliska, možda mi sve to smo i znali, one su tako to lepo koncizno iskupile na jednom mestu i tako su nam fino objasnile da ja mislim da smo mi sada zaista spremne da mnogo što šta iznesemo i odradimo, javno zagovorimo i pritisnemo možda i ovu opštinu, a možda i gore u Beogradu, da nešto što je zaista značajno za preduzetnice, da se promeni, da
počnemo da menjamo naizad zaista konkretno ovaj naš poslovni ambijent. O javnom zagovaranju čitala sam na sajtu Balkanskog fonda i videla sam da postoji projekti isto o javnom zagovaranju, tako da me to baš zainteresovalo, on sam malo više čitala o čemu se tu radi. Tako da to svako i u udruženju za postizanje nekog cilja, za ženska naša prava i za žensko preduzetništvo može da se iskoristi, ali mi je mnogo bitno za neke probleme u konkretno u zajednici u kojoj živim i radim zajedno sa svojim članicama. Samo bih pohvalila da je trening znači izuzetno konstruktivan, da slušamo baš one stvari koje nam trebaju, odnosno ofis 2010. To su neki alati koje svakodnevno koristimo u radu, koji nam olakšavaju poslovnu komunikaciju, pogotovo meni koja sam zadužena za administraciju ovde u udruženju. I posebno bih pohvalila sve ove preduzetnice koje su nam se danas pridružile, jer je i drugi trening javno zagovaranje jako koristan za njih, pa eto, one su već rekle da im se teme jako dopadaju i da su stvari koje danas slušaju vrlo konkretne i korisne. Radionice projekta Žene napreduju u Kragujevcu su realizovane sa lokalnim partnerom na projektu Udruženje poslovnih žena Vizija iz Kragujevca. Radionice imaju za cilj da osnaže žene u smislu IT-a, odnosno njihovog znanja, nekog sistematizovanog znanja, postavke nekih osnova vezano za korišćenje Office paketa. To su Word, to je Outlook, to su programi koje svakodnevno koristimo i koje često nemamo vremena da upoznamo do kraja. To je ono što je cilj ovih radionica. U trenutku kada smo dobili poziv da budemo lokalni koordinatori na ovom projektu, bili smo jako zadovoljni s obzirom da je Udruženje poslovnih žena iz Beograda primetilo našu aktivnost i smatralo da možemo da im pomognemo ovom projektu koji je u principu i baziran na nas koji imamo mlada udruženja i koji treba da pojačamo kapacitete svojih udruženja na lokalnom nivou, a naravno kasnije možda i na međunarodnom. Javno zagovaranje je nova tema, ne samo u našem gradu, nego i uopšte u našem društvu, tako da nam je ova radionica vrlo korisna za budući rad udruženja i uopšte nastupanja na lokalnom nivou. Iako iz svakodnevnog života se stalno srećemo sa Wordom, Excelom i internetom i mislimo da mnogo znamo o tome, stalno nešto novo može da se nauči, pa tako i danas obuka je na Wordu 10 i izuzetno korisna za usavršavanje, za proširivanje našeg znanja. Projekat Žene napreduju nastavljajući put po Srbiji stigao je u Bujanovac. Udruženje poslovnih žena Srbije u saradnji sa lokalnim partnerom na projektu je organizovalo dve radionice. Nadam se da ćemo možda kroz neki četvoromesečni period, kako je naša neka dinamika, imati bar urađen jedan konkurs za žensko preduzetništvo, onda registrovano udruženje poslovnih žena zahvaljujući projektu i još mnogi niz aktivnosti za koje je opština spremna, ali naše žene nisu baš spremne pa ih mi sada osnažujemo. Danas smo u opštini grada Bujanovca održali sastanak, konferenciju koja se trenutno svodi na tome za povod udruženja žena. Mislim, ako budemo formirali udruženje žena, da će nam koliko toliko pomoći za dobijanje sredstva, jer više puta smo pokušali od nekih stranih donatora da dođemo do nekih sredstava, razlog je bio onaj ili ovaj, ali smatram da ćemo preko udruženja lakše doći do tih sredstava. Ja sam tako otvorila privatnu radnju u kojoj sam radila 8 godina. Međutim, kako su prilike bile ovde u Bujanovcu, firmu sam bila prinuđena da zatvorim zbog velikih nameta. Sada sam čula za ovaj program koji je došao u Bujanovac i da će da bude to organizovan žene, da se organizuju i meni se to društvo dopada jer mislim da mi žene kao pojedinke ne bi mogli sami da uspemo u tom svetu, da ovako je ovaj jedan jedini način da možemo da dođemo do svojih ciljeva, jer sa komunikacijom može da se dođe do mnogo korisnih pitanja i uz razgovor može da se nauči mnogo i da se
otvori neki put gde bi mi mogli da sarađujemo i da zaradimo. Sa lokalnim partnerom na projektu Udruženjem poslovnih žena EVE organizovane su radionice u Valjevu o javnom zagovaranju i obuka iz oblasti informacionih tehnologija. Sva udruženja u našem okruženju, a naše udruženje ima 12 kolektivnih članova, dakle udruženja žena na teritoriji koji pokriva, to su Kolubarski i Mačvanski okrug i 14 opština, imaju svoje specifičnosti, ali nijedno od njih nije profesionalna asocijacija u smislu okupljanja poslovnih žena i vršenja nekih vrsta usluga koje su u funkciji jedne poslovne asocijacije. Kampanje zalaganja i kampanje nekog lobiranja za ženske preduzetničke interese su veoma značajne za svako udruženje. To je negde osnovna delatnost jednog udruženja, a sve veštine u tom veoma odgovornom poslu nismo naučile. I koliko god puta da se susretnemo sa ovom temom, svaki put saznamo nešto više i svaki put se podsjetimo na ono što smo možda zaboravile. Današnje predavanje je korisno. Korisno je i za one koji počinju i one koji su u toku. Normalno je da čovjek ne može na početku znati sve i uvek postoji neko nadograđivanje nekog znanja i upoznavanje nekih novih segmenata koji su vezani za poslove kojima se mi svi eto bavimo. Trebalo bi više ovakvih predavanja, jednodnevno ili višečasovno predavanje, mislim i tekako da je korisno, ali ne i dovoljno. Poslednji u nizu gradova obuhvaćenih projektom bio je Novi Pazar. Jedan od tih projekata jeste i ovaj projekat Udruženja poslovnih žena, Žene napreduju, gde će probati na razne načine da pomognu nama koji smo mimo Beograda, da našu situaciju poboljšamo i da našu situaciju malo izmenimo u korist poslovnog ambijenta, u korist ostvarenih rezultata, u korist novih tržišta, u korist novih proizvoda. Nešto što hoćemo probati sa tim sistemom javnog zagovaranja, ne želimo ići na neke radikalne stvari, prosto jer smo prepoznali da je to put, jedini put jeste pravi put traganja u promjeni zakonskih osnova, zakonskih propisa, promjena poslovnog okruženja. Jedan od uspeha koje postiže poslovne žene, Udruženje poslovnih žena Srbije u formiranju povoljnosti za poslovanje, to hoćemo i probati mi na našem nivou, na našem lokalnom i ovde našem južnom regionalnom nivou. Želimo da pomognemo pri tom ekonomskom osnaživanju žena na našem području, jer smatramo da imamo mnogo, mnogo kvalitetnih i radnih i vrednih žena koje trebaju da se nekako ojačaju još više i da konačno dobiju kako pravni okvir njihovog poslovanja, da javno iznesu te svoje poslove i da se zajedno uključe kako preko ovog udruženja i kako preko mnogih projekata koje mi trenutno koji su u stvari trenutno u toj nekoj radnoj fazi pisanja. Tako da eto, ovdje smo ono što se tiče toga, što više informacija da dobijemo od svih vas i to nekako da pretočimo naš projekt. Svako ko je posjeduje ovakvu temu, vrlo je interesantno i mislim da može da da doprinos u daljem razvoju ravnopravnosti polova i da jednostavno dođe do nekog unapređenja gde žene mogu da dobiju bilo što se tiče ekonomskog osnaživanja, bilo što se tiče sprečavanja nasilja u porodici ili povećanja obrazovanosti ili edukacije u bilo kom smislu. Znači i ovo javno zagovaranje je veoma bitna tema koja svakako može da bude važna za ravnopravnost polova. Javno zagovaranje u Raški nije nova tema, najviše se ponose što su se tim načinom izborile da termini rodne ravnopravnosti budu uvedeni u statut opštinske uprave Raška. Javno zagovaranje će samo nas još uvek ohrabriti, a podsjetiti donosioce i izvršioce odluka da je stravična i surova socioekonomska situacija u ovom gradu i na kraju će preko Udruženja poslovnih žena, mislim da je partner Udruženje poslovnih žena za jugozapadnu Srbiju, Pešter Fuse, sedim u Novom Pazaru. U pauzi smo razgovarali da će i lokalne nevladne organizacije dati svoj doprinos da partnerski osnažimo ovaj projekat i mnoge projekte koji će preko ove radionice izaći. Najveća podrška treba da dođe od strane donosioca i izvršioca odluka samo u jednoj rečenici, da ne prave smetnje i barijere.
Na kraju projekta proizašli su strateški planovi za dalje razvoj lokalnih udruženja koji se razlikuju u svakom gradu, ali im je zajednički mali broj preduzeća čiji su vlasnici žene i nedovoljan kvalitet uslovljen malim tržištem i malim mogućnostima. Pored jačanja ženskog preduzetništva kao faktora ekonomskog razvoja na lokalnom nivou, cilj je bio i povećanje kapaciteta i implementiranje projekata uz neprekidnu pomoć Udruženja poslovnih žena Srbije, ali tu su i drugi vidljivi rezultati. Jedan od glavnih kvaliteta ovog projekta jeste i to da su se ipak u velikoj meri ujednačile udruženja koja postoje već nekoliko godina u svojim aktivnostima, planovima, međusobnoj saradnji, saradnji sa udruženjem poslovnih žena, a da su se i ovi koji su, da kažem, novi iz Novog Pazara i Bujanovca veoma priklonili ovoj inicijativi. I zapravo istakla bih i podršku koju u Bujanovcu ovo udruženje ima od lokalne samouprave. Tako da su već određeni koraci ka javnom zagovaranju preduzeti u ovim sredinama i mislim da je veoma bitno, posebno za možda neke sredine gde žensko preduzetništvo uopšte nije bilo prepoznato kao neki faktor ekonomskog razvoja, da se to nakon ovog projekta desilo. Verujem da ćemo u narednim projektima koje bude i udruženje radilo, sigurno doprineti tome da se dalje i učvrsti ova pozicija lokalnih udruženja, da ne zavise samo od podrške opet lokalne, iako je ona neophodna, i vrlo je važno da imaju i oslonac u tome da se osposobe da apliciraju za projekte i da zajednički u partnerstvu sa nama, ali i sa lokalnim partnerima, sa opštinama i drugim institucijama koje su bitne u njihovim sredinama, učestvuju u tom unapređenju ženskog preduzetništva. Projekat Žene napreduje realizovalo Udruženje poslovnih žena Srbije uz finansijsku podršku delegacije Evropske unije u Srbiji i Vladine kancelarije za saradnju sa civilnim društvom.